Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video, znači... Da, dobro se čud... Znači, danas radimo tipove igrača na, to je ti futbalera, na nogometnom terenu i za danas imamo čak pet, aha. U klubu vrelo je strašno. Znači, prvi, znači, tip futbalera, znači, kao Pepe. Glavno, vidit ćete. Ima ga. Šta je? Šta je? Prvi tip se završi ona što sam ga ubio. To je prvi tip, to je Pepe. Drugi tip je čovjek koji promaši prazan. Nisam promašio gol, kod gol promašio, mene ovaj se gol pomira. Treći tip onaj koji simulira. A jebo, ma, a jebo, a! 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 Što je? A! Što je? Vidi noga mi okre, a! Ode u napad. A, vidite, ma, a jebo te! Četvrti tip futbalera su, znači, oni koji se dosta uglavnom nerviraju. Batsmen! Batsmen! Ojde bala! O jebote! Jesi ti normalan, ba? Pa da dajmo se tebi! Pa što si da? Pa tebi se da dajmo! Jesi ti normalan? Pa jebo, maj, šta je praza, god! Pa da dajmo se tebi da ti ubaciš meni bubu, ja sam se! Pa znaš ti, ba, sve pije promašio, da ne si pići! Nemoj, ba! Nemoj! O jebo, maj! Ko je imao da ga jedna igram? Znači, i zadnji, znači, tip kao futbolera za danas je... Stala bari za onaj... Znači, koji žele nešto izvesti, a u svrt ne mogu... Ne mogu... Penal, slobodnja... Penal i sve ove što gama gama. Ja. Šta će ti, ba? Mrš joj, šta to, ba? Pa hoću ja pucat, ej! Ono, ba, mrš... Trener, hoću ja pucat! Pa mrš, ba, botat, ma, ništa, mrš, ba. Hoću ja pucat! A što se, ba? A ja ću pucat, tada se... A lepi se, ba, mrš! Šta se, ba? Ja ću pucat, ba! Popi se, ba! Neć! A ne znaš šutat! To je zadat, pa kaže! Ajde, ajde, pokaz ko se šuta! Pa ti je skriv! Ja! Što ja, pa ja bi zabio to u 90! Pa ti je slobo! Ja bi to zabio u 90! Pa ti je slobo, dragi! Nisam ja, sam si bio! Pa ti je... Još ni gomana nije bio, pio tamo kafu čovjek! Pa ti je slobo, pa! Pa ti... Ja, došao ti, pa da, kad je, pa ti je slobo te. I ljudi, odjavljujemo se, ovo je bilo pet vrstovi nefutbalera. Vidimo se u drugom klipu, ako Bog da. Ajde, pozdrav, ajde vidi. Ovo mora prekazat. Ne mogu, ja bolim. Jao, te ne mogu izvuslo. Ovo je bio making of, a sada ide. Puši mi kura, izvuč loptu. Izvuč loptu. Kako se mi pripremamo za vide? Vidite, bacio šta ti si. Ajde, baj, snimam, aj.
Kaži, samo kaži, ti srću traži, a i da nema, ja stvorit ću za...